Dobro večer i moje poštovanje. Ja sam Vladimir Veljković, a vi na regionalnoj televiziji Pirot pratite politički magazin Oni kažu. Pretpostavljam da i sami znate da je za sutra bilo najavljeno otvaranje kupališnog kompleksa, novog kupališnog kompleksa u našem gradu. Jedna od najvažnijih i najvrednijih investicija u posljednjih 10 godina u našem gradu konačno je realizovana. Međutim, zbog vremenskih prilika sve to je odloženo za sljedeću nedjelju, za 18. jun. A koliko su vremenske prilike ili neprilike zapravo varljive i kako sve to izgleda, mogli su da se uvere i meštani okolnih sela sinoć i juče popodne u okolini Pirota, s obzirom da je zaista jako nevreme pogodilo meštane pojedinih sela. A ovo su samo neke od tema za razgovor sa vašim i mojim gostom. Ja pre svega želim dobrodošlicu u našem studiju, gradonačelniku Vladanu Vasiću. Hvala vam što ste ovog puta izdvojili vreme za gledalce televizije Pirota. Dobro večer i vama i meni je uvijek drago kad gostujem kod vas. Mislim da je red da zaista krenemo od onog što je najaktuelnije. Dakle, zaista veliko nevreme je pogodilo Pirotski kraj juče popodne, krenulo pa i sinoć. Kakva je trenutno situacija na terenu, dakle u ovim najugroženijim selima? To su dakle sela Blato, Pasijač, Sinje glava, Rasnica, nešto manje, ali to je taj potez koji je najviše zahvaćen nevremenom. Pa ja želim najprije da kažem da smo mi pravovremeno reagovali i juče odmah na terenu su izašli moji ljudi, odnosno moji saradnici. Bio je tamo neprestano i Sreten Savov i Dobrovoljno vatrogasno društvo koje smo odmah aktivirali da izvlači vodu iz poplavljenih podruma pre svega. Bio je tu i Nebojša Ivanov, Miloš Stolić je također obišao, dakle bili smo stalno u kontaktu. I mi smo, ja mislim, već pokazali više puta da spremno reagujemo na vanredne situacije. Da vas podsjetim da je velika kiša pala 2021. godine u januaru mesecu, kada je skoro cela Srbija bila poplavljena, da mi nismo imali, hvala Bogu, nikakvih problema. Da se vratimo još malo više unazad 2014. godine, kada je veliki deo Srbije pretrpeo katastrofalne poplave. Mi skoro da nismo imali problema. Dakle, mi svake godine uložemo u čišćenje kanala minimum po 4 miliona dinara i više i mi smo dosta spremni da prihvatimo veliku količinu vode. Ovakve probleme kada na malom prostoru padne ogromna količina vode za kratko vreme, uvek se naprave prolazni problemi. Tu dodatno probleme pravi i regionalni put prema selu Blato koji nije dovoljno dobro rešio propust i odvođenje vode i to ćemo morati mi da rešavamo. Iako je to republička nadležnost, nikako da se, da kažem, prizovu pameti, morat ćemo to mi da rešavamo. Ali najbitnije je da je situacija pod kontrolom, da su moji saradnici bili odmah na terenu, da je zajedno sa predstavnicima mesna zajednica, da su obiđene i kuće i putevi. Dakle, tamo prema selu Sinja glava ćemo angažovati urgentno održavanje. A ja sam već jutro sformirao komisiju za procenu štete i to takođe pokazuje našu trenutnu, promptnu spremnost da reagujemo. Ta komisija će obići porodice koje su preživele poplave i proceniti štetu i verovatno ćemo vrlo brzo doneti zaključak i o novčanoj pomoći. Rekli ste, formirali ste komisiju, pretpostavljam da je još rano kad da pričamo šteti, koliko je... Pa jest, formirali smo komisiju da odmah sad, dok je sveže stanje, ljudi naprave uvid u štetu, a posle toga će proceniti štetu i sigurno ćemo pomoći ljudima kao što smo pre nekoliko godina kada je bila određena šteta i u naselju Rogoz isplaćivali novčane nadoknade ljudima koji su pretrpeli štetu. Uvek kada je ovakva situacija, setimo se i infrastrukture ka selima. Kako ste zadovoljni, kako izgleda sada ta neka putna infrastruktura prema selima? Pre svega prema ovim udaljenim, dakle pominjem Pasijač i Sinju glavu kao dva najudaljenija sela koja su bila pogođena ovom nepogodom. Pasijač, Sinja glava, Prisjan, Kamik su sela koje imaju vrlo mali broj stanovnika, a vrlo lošu infrastrukturu i potrebno je mnogo, mnogo novca da se ona dovede u pristojno stanje, u onako kako bi svi hteli. Zbog toga mi vršimo tamo održavanje putne infrastrukture da ona može biti upotrebljiva. Dakle, nije na zadovoljavajućem stanju, ali da može da bude upotrebljiva. Kad se dese ovakve neke nepogode, onda morate da angažujete i dodatno sredstvo. I mi ćemo u narednom periodu sigurno i tamo popravljati putnu infrastrukturu, ali i u mnogim drugim mestima. Ove godine smo negde oko 90 miliona dinara odvojili za redovno održavanje. Kroz rebalans budžeta ćemo odvojiti još više sredstava i ja mogu da vam i kažem, ako vas interesuje, koje su ulici i koji su putni pravci predviđeni za preslačenje. Pored toga, naravno, imamo i projekte koji se rade mimo
redovnog održavanja kao zasebni projekti, kao što su ulice, ne znam, Kraljevića Marka, koje će uskoro biti, ili neke druge ulice, sada da ih ne pominjemo. Mogu da vam kažem, kroz redovno održavanje pripremio sam taj spisak. Pa neke najvažnije samo, čisto pa evo, radit će se, putni pravci. Da, radit će se krak ulice Vojvode Momčila, Čikajeva Zmaja, Svetogorska, Mali Jovanovac, dva sokaka, Gnjilan, dva sokaka prema crkvi, kod škole, Barje Čiflik, selo Cirovava i Negovac, Kragovički oktobar, zatim radovi prema Velikom Suvodolu, prema selu Držina, prema selu Ponor, prema selu Crnoklište, prema selu Staničenje, deo ulica u Rogozu, Moravska, Kosmajska, Visočki put, Pirotska ulica, Radnička ulica, Đure Daničića, pretpostavljam da ljudi znaju da se prepoznaju, ne čitam koja su naselja, igralište u Krupcu, ulice u Trnjani, Poljskoj Žani, Petrovcu, Prisjanu, cevni propust prema selu Prisjan, Gradašnica, dve ulice. Dakle, pokušavamo da svake godine u svakom delu grada uradimo po neku ulicu, po neki put, da svaki deo grada dobije određenu količinu asfalta i to se iz godine u godina popravlja stanje. Ja mislim da pogledajte kakvo je stanje u mnogim selima. Mislim da je to već na nivou, da ne preteram i da ne budem ni neskroman, ali ni preskroman na nivou evropskih sela. Evo, pre neki dan kada smo bili na slavi duhova u izvoru, u crkvi, možemo da vidimo asfaltirana ulica skoro do crkve, uvedena kanalizacija, i višnjaci i trotoari u selu, to imate i u Poljskoj Žani, imate i u Krupcu. Uskoro ćemo krenuti kanalizaciju i u selu Berilovac, to smo obećali ljudima, i uskoro ćemo izaći na licu mesta i vršiti anketu da li i koliko žele da se priključe. Radimo projekte za priključenje kanalizacije u Velikom selu, Malom Velikom Janovcu i Trnjani, i kada pogledate te uslove da skoro sva sela u Pirotu imaju kanalizaciju, a pored toga i putnu infrastrukturu sređenu, to je iznad nivoa srpskog proseka mnogo. I naravno, uvek to govorim, grad ima 1200 kvadratnih kilometara, to je ogromna površina, 300 kilometara putnih pravaca i uvek tokom godine morate da izdvajate novac za sanaciju i za rekonstrukciju. Tamo nešto završite, već naravno na nekom drugom mestu je potrebno ponovo da se radi. Tako da molim za strpljenje, svuda ćemo stići, a znamo da su ta mesta kao što je Kamik, Sinja Glava, Prisjan, Pasjač u tom delu, da nismo dovoljno posvetili pažnju, ali se trudimo da budu putovi prohodni. Ja sam u najavi rekao da nas očekuje otvaranje kupališnog kompleksa, praktično otvorenog bazena koji Pirot dobija, i da je to jedna od najvećih investicija u proteklih 10 godina, čini mi se. U našem gradu bilo je određenih odlaganja, pa je bilo najava i za 10, pa je prebačeno za 18. To je konačan datum, ili tako? Da. Sljedeća nedelja, 18. juni je konačan datum, nećemo to pomerati. Izgleda će sad baš 10. sutra biti lepo vreme, pa smo možda trebali i sutra, ali zbog vremenskih prilika koje su bile najavljena i zbog očekivanja da se te vremenske prilike stabilizuju, a i zbog toga da bi dali ekipama 7 dana da se pripremaju, da tako kažem, rade trening bez publike, da bi od 19. juna, ako bude lepo vreme, bili svi u punom kapacitetu, jer zaista očekujemo veliki broj ljudi. Jednovremeno očekujemo 2000 i više ljudi i tu je potrebno da i spasioci dobro odrade svoj posao i da bude čisto i da onaj restoran bude spreman za veliki priliv ljudi i da imamo ležaljke, suncobrane, da svi sistemi rade, da kompenzacioni bazen radi koji se ne vidi, koji treba da odradi, da tako kažem. Zamislite kad 1000 ljudi uđe u bazen, koliko vode se istisne, koliko to treba da se preradi filtera i tako dalje, tako dalje. Dakle, hteli smo sve. Ali mislim da svi Piroćanci treba da budu ponosni na ovaj objekat. Ja sam zaista preponosan. Srce mi je puno kad obilazim onaj prostor, da se prisetimo svi šta je tamo bilo, zbog toga što nismo stigli da dođemo do novca i do vremena i do projekta da uredimo i taj prostor. Tamo je bila jedna crna rupa. U poslednje vreme je čak bilo, nažalost, i nesavisnih ljudi koji su tamo izvozili građevinski šut. Kad smo počeli tamo da raskrčujemo teren, naišli smo na sve i svašta. A onda smo 20.000 kvadrata, 2 hektara zemljišta, pretvorili u najlepši deo Pirota. Ja bih to tako rekao. U prvom delu je otvoreni park sa rekreativnom stazom, sa mnogo klupa, sa preko 150 sadnica, sa zelenilom i sa mnogobrojnim sportskim rekvizitima. A u drugom delu, bliže stadionu, je, kao što ste i vi mogli da vidite,
otvoreni bazen i veliki i mali za decu, 2500 kvadratnih metara vodenog ogledala, jedno od najvećih vodenih ogledala u Srbiji i ja mislim da će to biti ponos Piroćanaca. Mi smo pripremili jednu lepu brošuru, ja se nadam da će veliki broj Piroćanaca moći da vidi tu brošuru. Ja sam naročito ponosan na ove slike noćne, to je prosto nestvarno kako Pirot izgleda noću, kao da je neki drugi evropski grad i dobijamo komentare iz svih delova sveta, naročito se raduju naši Piroćanci iz inostranstva, ali ovo je poklon Piroćancima i svim građanima Pirotskog okruga. Ono što hoću da istaknem, da smo mi to uradili za rekordno vreme, dakle za 2 godine, objekat koji je vredan 500 miliona dinara, znači 4 miliona eura, finansiran iz gradskog budžeta, bez dinara zaduživanja i potpuno isplaćen. Mi smo već isplatili 450 miliona do sada, očekujemo završnu situaciju, okončanu situaciju u kojoj će to biti negde 40 miliona dinara. Imamo za to spremljene pare u budžetu i to ćemo isplatiti. Dakle, sledeće godine nećemo imati taj napor, pa ćemo još više ulagati u infrastrukturu, a i uprkos tome. Dakle, i naši gledalci trenutno mogu da vide kako otprilike izgleda trenutno gradski otvoreno kupalište, da, a siguran sam da će izgledati još lepše kada bude i dosta ljudi. Da, baš mi je drago, televizor je za mene, pa nisam vidio šta prikazujete, ali baš mi je drago da to prikazujete, ali hteo sam samo ovo da dodam. Znači, pored toga što smo vodili ovako veliku investiciju, ulažemo i u asfaltiranje, i u zamenu vodovodne mreže, dakle, nijedan deo grada nije zapostavljen. Obično neko kad ulaže novac u veliku investiciju, kaže nemamo para za druge stvari. Mi smo imali pare, ali sledeće godine ćemo imati još više novca. U ostalom, pre par minuta sam pročitao spisak ulica koji će se asfaltirati i mnogi drugi projekti će se još uraditi. Imaćemo rebalans budžeta verovatno 30. juna. Dakle, hteli smo 23. ali nećemo stići zbog svih aktivnosti. 30. juna ćemo imati rebalans budžeta. Dakle, još jedan zamajac i u putnu infrastrukturu i u mnoge druge zahteve koji naši budžetski korisnici imaju. Ja sada pretpostavljam da ste svesni da uvek ima i kritičara. Jedna od kritika kod ovog otvorenog bazena je da je to preskupa investicija i da je trebalo, to se po hiljaditi put priča, da je trebalo staro kupalište da se sređuje i da to bude mesto za otvoreni bazen. To pričaju ljudi koji nemaju pojma sa životom. Evo, tako slobodno mogu da kažem. To pričaju ljudi koji nisu vodili investiciju popravku kupatila od 1000 evra. A želeli bi da raspolažu budžetom od 25 miliona eura ili da vodi investiciju od 5 miliona eura. Te priče smo čuli kad smo renovirali ulicu Nikole Pašića, da se asfalt ne jede. Te priče smo čuli kad smo pravili zatvoreni plivački bazen koji isto koštao negde oko 4 miliona eura, da nam ne treba kupalište, da je to preskupa investicija, da je teška za održavanje, da je to, kako su nazivali, kaca za kiseljenje kupusa, a sad je to objekat kojim se ponosimo. Te priče smo slušali kada nije renoviran dom vojske, a zašto nije renoviran, pa kad smo obezbedili novaca, zašto toliko mnogo para i tako dalje i tako dalje. Da se razjasnimo jednom za svakda, kupalište nije vlasništvo grada Pirota. Jel vi možete u komšijskom dvorištu da pravite bazen? Ne možete. Mi smo ga pozemljivali od hidrocentrale kao grad da bi tamo organizovali kupalište silom prilika. Međutim, kupalište je onako veliko, nepropisne dubine, problemi sa zagrevanjem vode, problemi sa čistoćom vode i problemi sa održavanjem i ulaganjem, je nemoguće da se tamo organizuje kvalitetno kupalište. Što se po drugim gradovima prave bazeni? Dakle, ovo je najbolje rešenje, najisplativije rešenje i najdugoročnije rešenje. Sa druge strane, mi se nećemo odreći namera koje imamo prema tom kompenzacionom bazenu 2. Mi želimo da ga uzmemo od hidrocentrale i da tamo napravimo neko veliko, lepo, pristojno izletište. Da taj prostor bude prvo napunjen čistom vodom, da ga poribimo, da mogu tamo ljudi da pecaju, da ako imamo neke sprave za rekreaciju, kao što su čamci, da napravimo biciklističke staze, da ga dodatno pošumimo, da tako kažem, dakle da zasadimo drveće još više, da imamo neke objekte za izlet i za rekreaciju i da to bude pravo izletište odmah na domak Pirot, ali to ne može da bude kupalište. I sve su to ideje koje verovatno možda čak i ti ljudi koji ih produkuju te ideju, znaju da se ne održave, ali vole da pametuju. I kad bi se statusima na Facebooku rešavali problemi, ne bi bilo problema na ovom svetu. Seli bi lepo ispred računara i na Facebooku rešili statusom i prokišnjavanje nekog krova u mesnoj zajednici, i poplave, i kupalište. Ponavljam, to su ljudi koji nisu uvodili investicije vredne 1000 eura, a žele da upravljaju gradom, a nemaju pojma šta ih očekuje. Ja uvijek
pričam ljudima, ajde da se svi setimo, imamo dvorište, imamo vikendicu, imamo kuću od 80 kvadrata sa okućnicom, znate li koliko tu ima problema? Čišćenje, održavanje, košenje, krtice, vetar, polomi grane, nedostatak struje, pločica, prokišnjavanje u jednoj kući, a koliko ima problema u gradu. Ali svi to zanemarujemo i svi pričamo trebalo bi, trebalo bi, trebalo bi. Ok, ljudi, izađite idejama, dobite poverenje građana i radite. Ovo što smo mi uradili je za ponos. Za ponos svakog od nas i za ponos čak i onih koji kritikuju. Sada, ceo taj kompleks je na jednom od najlepših mesta Pirota, s obzirom da je sa jedne strane ograđen kejom, koga mnogi smatraju zaista najlepšim kejom, ne samo u Srbiji, već šire. Razgovarao sam zaista sa dosta ljudi koji smatraju da je kej prelep, koji uzgred sada obeležava 100 godina svog postojanja. S jedne strane je naselje koje zaista izgleda dobro, sa one druge strane je zatvoreni bazen, ostaje stadion. Grad je počeo da gazduje i onim hotelom koji je bio u okviru stadiona. Da li je na neki način sada vreme da se konačno renovira i gradski stadion i može li to da bude naredna velika investicija za ovaj grad? Samo da se osvrnem na vaše pitanje, kej koji je prelep. Kej koji je bio pre 10-15 godina u mraku, bez jedne bandere za rasvetu, bez jedne podmlađene sadnice, bez behatona i staza uređenih, kej koji je bio zarasao u travu, kej koji je bio ruglo. A sad je najlepši u ovom delu Srbije, možda čak i u čitavoj Srbiji. To smo uradili mi za proteklih 10-15 godina. Naselje koje je prelepo, koje nije postojalo, ulica Ćirila i Metodija nije postojala, most, drugi ring nije postojao. Ljudi tamo, gde je sad gradska toplana, koja takođe nije postojala, u tom delu nisu imali kanalizaciju. To smo uradili mi. I kad nas neko, sad mene, pita šta ste vi uradili? Na svakom koraku u ovom gradu možemo da vam pokažemo šta smo uradili. I sad napravili zatvoreni bazen, napravili otvoreni bazen, kupili stadion, ni stadion nije bio gradski. Kao što ni vrtić Prvomajski cvet nije bio gradski, ni objekat Vrelo nije bilo gradsko, ni Dojkinci, Karaula nije bila gradska. To smo sve mi kupili. I kupili stadion i kupili hotel stadion. I naravno, posle nalaženja novca za velike investicije kao što je zatvoreni bazen 4 miliona eura, kao što je otvoreni bazen 4 miliona eura, kao što je dom vojske 3,5 plus 1, 4,5 miliona eura i tako dalje, dolazi naravno na red i stadion. Kao što je izgradnja terena sa veštačkom travom. I meni je krivo kad ti modernim rečnikom, da kažem, hejteri, stave po strani sve što smo uradili, nego stalno ističu neki novi problem i neki novi zahtev, a ne vide šta smo sve uradili. Dakle, kad smo sve ovo uradili, a ja volim da ih podsjetim šta smo sve uradili, naravno neke nove stvari kao što je renoviranje stadiona, kao što je izmeštanje autobuske stanice, kao što je renoviranje pijace i natkrivanje pijace, kao što je izgradnja poligona, u poligonu uopšte ne pričamo, a on je i tekako vredan, dolaze na red i doći će na red. Dakle, odvojili smo novac i za projektovanje bolnice, prva faza bolnice što se tiče i projekta i izvođenje radova je završeno, sad ide druga faza, mnogo teža, izdvojit ćemo novac za projektovanje stadiona, a onda ćemo vidjeti kako, gde da pokucamo na vrata da obezbedimo novac za renoviranje stadiona. Jer ako je ovo 4-5 miliona eura bila izgradnja zatvorenog i otvorenog pivačkog kompleksa, verujte mi, renoviranje stadiona, pitao sam gradonačelnika Leskovca, Loznice, Zaječare, preko 20 miliona eura. To mi sigurno ne možemo. Ali ćemo izdvojiti novac za projektovanje u bliskoj budućnosti. Bilo je istinu u tome da su predstavnici Fudbalskog saveza dolazili u Pirot i rekli da Pirotski stadion sada nije uslovan za neki viši rang takmičenja? Naravno da uvek obilaze komisije stadiona i da ima zamerke, ali to nema veze sa rezultatima. Kao što vidite, u Zaječaru je stadion izgrađen, a oni će ispasti u niži rang takmičenja nego što su sada igrali. Igraće sa Babušnicom u istom rangu. Dakle, to nema veze sa renoviranjem ili ulaganjem u stadione. Stadioni se prave zbog regiona u kojima treba fudbal da se razvija. I daj Bože da se fudbal razvije još više i još bolje i u Zaječaru i u Leskovcu, a mi ćemo sa njima da se borimo za više rangove takmičenja. Sa Fudbalskim savezom da se dogovorimo da stadione rekonstruišemo, a da vidimo kako će se i kad izvršiti promjena načina finansiranja fudbala, jer mislim da je neodrživo da lokalna samouprava finansira fudbalski klub i da težimo da uđemo u prvu ligu, kao što je neodrživo da finansira i druge sportske klubove i košarku i slično, ali mi uprkos tome iznalazimo novac i za masovni sport, i za školski sport, i za ta vrhunska takmičenja
i nekad uspete da uđete u viši rang, nekad konkurencija odradi svoje, ali to je već druga tema. Pomenuli ste što je sve grad uradio i što je sve preuzeo na svoje leđe u proteklom periodu. Jedna od ključnih odluka, čini mi se, na protekloj sednici lokalnog parlamenta bilo je uvećanje akcija koje ima grad Pirot u slobodnu zonu. Dakle, povećan je broj akcije, praktično akcije, odnosno količina akcija koje ima Pirot u slobodnoj zoni. Da li je to bilo neophodno i kako je to završeno sa tim? To je bila pametna odluka i odluka za koju smo se mi borili u proteklom periodu dugo sa Ministarstvom financija, jer da skrenem pažnju da su slobodne zone u Srbiji skoro sve u vlasništvu države ili u vlasništvu lokalne samouprave. Ova slobodna zona je jedna od prvih koja je nastala u Srbiji, tamo negde 1997. 8. godine, kao projekat tadašnjeg velikog Tigra AD, kada se Pirot samo priključio osnivanju da bi dao neki vetar u leđa, da kažem, toj privatnoj inicijativi, što se pokazalo kao veoma dobro. I ja sam nekad u šali, kada sam postao tamo gradonačelnik pre 15-20 godina, pričao da Pirot ima jednu akciju u slobodnoj zoni neplaćenu. A onda smo putem ulaganja u infrastrukturu, jer smo mi želeli da poboljšamo kvalitet usluga slobodne zone, da omogućimo tamo da postojeći investitori rade u boljim uslovima, ali da stvorimo uslovi za nove investitore, time što smo davali druge lokalne povlastice, konvertovali ta svoja ulaganja u kapital, odnosno u akcije, i došli smo pre ove transformacije negde do 20%, nešto više, 21% akcije slobodne zone, a Tigar je pao na nekih 66 i nešto više od nekadašnjih 90 i više procenata. Tu je bila i građevinska kompanija Progres, koja je umeđu vremena otišla u stečaj, i dok čijeg su se akcije domogle druga preduzeća putem sudskih presuda, u ovom trenutku dva preduzeća, jedno Pirotsko, jedno van Pirota, ima tih 13% preostalih akcija, jedno 8, jedno 5. Dakle, razgovarali smo sa Ministarstvom financija i pogotovo kada se od Tigra AD odvojila fabrika autogume i postala vlasništvo Mišelina, kada je Tigra AD upao u probleme i ušao u UPPR, unapred pripremljeni plan reorganizacije, i postao državno preduzeće, jer konverzijom duga prema državi Tigar AD je postalo državno preduzeće. I ja se nadam da država traži dobrog strateškog partnera za Tigar AD i da neće prepustiti slučaju Tigar AD onako da nema rešenja. Znači, Tigar AD sa nekih 1100 radnika mora da ima rešenje i mora da ima brigu države, ali u tom procesu nalaženja strateškog partnera, u tom procesu usvajanje UPPR-a. Logično je bio da se taj profitabilni deo Tigra, koji je inače, kažem, slobodna zona svuda u Srbiji u vlasništvu države, prepusti gradu Pirotu. I to je veliko poverenje prema gradu od strane Ministarstva financija i Ministarstva privrede i cele vlade. I to je velika odgovornost za nas. Ja imam ovde taj zaključak vlade. Znao sam da ćete to da me pitate. Evo, kaže, vlada donosi zaključak. Vlada je saglasna da se 100% učešća privrednog društva Tigra AD Pirot u osnovnom kapitalu privrednog društva slobodne zone Pirot, odnosno akcije društva čije je zakonit imalac Tigra AD u Pirotu, prenesu na grad Pirot. Dakle, nije ovo nikakav prenos vlasništva od Tigra AD koji je u rukama, ne znam, radnika ili akcionara na grad Pirot, nego prenos državnog vlasništva na drugi, da kažem, nivo države, a to je lokalna samouprava, sa države centralne na lokalnom samoupravu, što je bolje, jer mi smo bliži građanima, i to je 1600 akcija, nominalna vrednost tih akcija je negde oko 140 miliona dinara, to je bitno, ali ne najbitnije, i mi smo sada vlasnici 87% akcija u slobodnoj zoni, nismo još potpisali ugovor o preuzimanju akcije, ugovor treba da potpišemo sa Tigrom AD, ali treba njihova skupština to da odobri i treba naravno skupština slobodne zone da to odobri. Kada to budemo preuzeli, razgovarat ćemo i sa Mišelinom kao najvećim poslodavcem koji radi tamo, ali i sa drugim investitorima, imamo tamo mnogo investitora, sa naravno dotadašnjim ili sadašnjim rukovodstvom zone, i vidjet ćemo šta ćemo dalje. Namera grada Pirota je da slobodna zona posluje još bolje,
ili minimum kao što je se poslovalo do sada dobro. No, da li je moguće onda proširenje? S obzirom da se ranije pričalo i o proširenju slobodne zone, pričalo se i o određenim parcelama koje bi trebalo da služe upravo za tu namenu. Pominjao se deo gde je održavan vašar proteklih nekoliko godina. Režim slobodne zone daje Vlada Republike Srbije na osnovu izveštaja koje se činjava Uprava za slobodne zone pri Ministarstvu financija, a na predlog lokalne samouprave. Tako da je moguće proširenje zone, ali treba da odredimo lokacije. Te lokacije mora da budu infrastrukturalno opremljene i da ponudimo te lokacije novim investitorima. To i jeste cilj. Naša ideja je da imamo i podzone, dakle da Pirot širi svoj uticaj i na susedne gradove, podzona slobodne zone u Dimitrovgradu, podzona slobodne zone Pirot u Babušnici. U jednom trenutku smo razgovarali pa je malo taj proces razgovora zastao, to ćemo obnoviti, da slobodna zona Pirot čak ima i podzonu u Knjaževcu. Dakle, ja mislim da će se slobodna zona razvijati i uložit ćemo u to sigurno i energiju i napor. Ono što također moram da vas pitam, to je stanje u školstvu. S obzirom da na sve ove ružne i katastrofalne stvari koje su se dešavale u Srbiji, ali pričat ćemo posle i o nekim drugim stvarima. Vi ste najavljivali u ovom periodu od prethodnog intervjua koji smo imali ovde i neke novine koje se tiču visoko školstva u našem gradu. Ali prvo moram da vas pitam, da li su deca u pirotskim školama bezbedna, s obzirom na sve ono što se dešavalo u Srbiji u proteklih nešto više od mesec dana? Ja se nadam da jesu i kao roditelj i kao gradonačelnik i kao prijatelj i komšija. Dakle, nikad ne možete da kažete šta će se desiti, ali preduzimamo sve mere i u saradnji sa policijom i u saradnju sa školama. Ja sam odmah posle toga održao sastanak sa svim direktorima. Rekao sam im da sa sobom na sastanak povedu, da tako kažem, i psihološke radnike, radnike iz oblasti sociologije, dakle, socijalno-psihološka služba. I razgovarali smo o tome šta možemo mi da preduzmimo, šta treba mi da preduzmimo, da poboljšamo bezbednost u školama. Nažalost, kao što možemo da vidimo, škola je izgubila onaj deo vaspitne uloge u mnogome. Sad možemo da analiziramo krivice, ali kao što znamo, škola je obrazovno-vaspitna ustanova, ostala je obrazovna, treba dakle ponovo vratiti tu vaspitnu kategoriju, treba bliska saradnja sa roditeljima, ali ja lično mislim, evo reći ću kao roditelj, treba i mi roditelji da se vratimo onom starom ponašanju. Da štitimo profesora, a ne da prezaštićujemo decu, jer čini mi se da ranije kad je neki profesor kritikovao nas, naši roditelji odmah kažu šta si to uradio, a sad kad kritikuju, mi kažemo ne, ne, naše dete je super, šta ste vi to kao profesor uradili. Dakle, svi treba da preuzmemo neki svoj deo odgovornosti i kao roditelji, i kao nastavnici, i kao škola, i kao lokalna samuprava, i kao država, da bi se vratili starim vrednostima koje je škola obrazovala, propagirala, ali sa aspekta bezbednosti, nadam se, siguran sam da smo mi u Pirotu bezbedna sredina uopšte i da su nam škole bezbedne. Ima nešto verovatno i do one online nastave koje su morali najmlađi da pohađaju tokom perioda korone, sada ih je zbunila i ova odluka o naglom završetku školske godine. Pa sve je to pomalo zbunilo sve nas roditelje što se dve nedelje ranije završila škola, ali to verovatno je Ministarstvo prosvete promislilo. Vlada Srbije donela takvu odluku koju sve škole naravno poštuju. Naravno, u toku korone, nažalost, online nastava je sigurno negativno uticala i na neke socijalne momente u ponašanju dece i na kvalitet škole, ali to je sve iza nas. Sad treba sve to da popravljamo. Dakle, kao što sam malo čas rekao, vi ste najavljivali određene novine, razgovore sa određenim fakultetima o mogućnosti otvaranja odelenja u našem gradu. Dokle ste stigli s tim? Pa ja vodim tu akciju, čini mi se, već dosta dugo. Onako agresivno je vodim i čini mi se da je usamljeno zastupan. Voleo bih da vidim mnogo veću podršku i privrede i ljudi oko te ideje. Ajde da počnem malo možda i izokolo. Pogledajte stanje na Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Mi imamo vrlo dobre, da kažem, rezultate jer je broj ljudi na evidenciji za nezapošljena lica mnogo manji. Ali kad pogledate strukturu tih ljudi, vidite da tu postoji problem. A to je slaba obrazovna struktura, slaba, odnosno loša starosna struktura. Mnogo ljudi koji u poodmaklim godinama čekaju samo da odu u penziju. Dakle, naša obrazovna i starosna struktura je loša.
Šta to signalizira? Kaže dovedite nekog investitora. Pa kog investitora da dovedemo za takvu obrazovnu strukturu? Nažalost, to su radno intenzivni investitori sa nisko plaćenim zaradama. Da li nam takvi investitori trebaju? Ako želimo, dakle, i od toga da krenemo, nama treba obrazovana radna snaga i po prirodi posla onda dolazi investitor koji daje dobre zarade. Zato smo i krenuli u priču o osnivanje strukovnog fona u okviru Pedagoške akademije. Zato smo krenuli u priču razvoja IT sektora i imamo tu dobrih rezultata i što se tiče ZIP centra i što se tiče Doma vojske gde u čitavoj toj etaži nadogradnje želimo da promovišemo prostor za razvoj IT sektora i kroz formalne i neformalne obuke. Zato smo krenuli i u proces davanja novca za samozapošljavanje itd. Ali sve to daje rezultate koji su, da tako kažem, dobri, ali nedovoljni. Glavna stvar je osnivanje fakulteta u Pirotu. I ja sam zbog toga vodio razgovor i sa predsednicom vlade, i sa ministrom obrazovanja, i sa rektorom univerziteta u Nišu, i sa rukovodstvom FON-a, i nekako mislim da sam sve blizu da ubedim da je univerzitetu u Nišu pre svega potreban fakultet tipa FON. Ako želimo da ovo što sam pričao oko razvoja radne snage u Pirotu prenesemo na jugoistok Srbije i pitamo se što na jugoistoku Srbije su male plate? Pa zato što ne obrazujemo ljude koje treba da rade za velike plate. Ili ako želimo razvoj IT sektora, ko obrazuje na jugoistoku Srbije kadrovi iz IT sektora? Obrazuje elektronski fakultet u Nišu sa pola smera. Sa pola smera, ponavljam. Dakle, na elektronskom fakultetu u Nišu imate katedru za mikroelektroniku, za automatiku, za računarsku tehniku i informatiku, za telekomunikacije i za energetiku. Pet smera. Od toga je jedan smer računarstvo, tehnika i informatika i od toga je pola informatika. IT smer. Ovi drugi je vezan za hardver. Ako pola smera može da pokrije kadrove na celom jugoistoku Srbije što se tiče obrazovanja, inženjerskih nauka, IT smera, ja ne verujem da je to tako. I na svu sreću, posle niza sastanka, evo ja ću vam sad ekskluzivno pokazati taj dokument i pročitati prvi, ako mi dozvolite, prvi pasus. Dakle, Senat Univerziteta u Nišu je na sednici koja je održana 15. maja 2023. godine razmotrio informaciju rektora profesora doktora Dragana Antića i dopise koje su Univerzitetu u Nišu uputili gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, državni sekretar u Ministarstvu prosvete profesor dr. Nebojša Ranđelović i direktor tima za obrazovanje u kabinetu predsednika vlade Republike Srbije Jovana Cilić-Radonjić u vezi s inicijativom grada Pirota da se donese odluka o osnivanju fakulteta organizacionih nauka sa sedištem u Pirotu u sastavu Univerziteta u Nišu. Senat je nakon diskusije zaključio, po meni je prvi zaključak koji ću sad pročitati najvažniji, pročitat ću i ostale, ali najvažniji, što je veoma blizu rešenja, a taj zaključak kaže, Univerzitet u Nišu podržava inicijativu za osnivanje novih fakulteta u sastavu Univerziteta u Nišu. Postoji obaveza, drugi zaključak, osnivača, a osnivač treba da bude vlada Srbije, da donese elaborat o osnivanju koji će sadržati razloge za osnivanje ustanove, što je potpuno normalno. Dakle, vlada Srbije neće ovo osnivati fakultet na bazi mojih argumenata, nego treba da se donose elaborat da vidi... Kao prilikom osnivanja svake firme praktično. Tako je, da ne dužimo priču. I na kraju, što je bio meni uvijek plan B, ali evo ga i u zaključku Senata, od čega i ne bežemo, ali hoću da kažem da je mnogo važnija stvar osnovati fakultet nego ovaj zaključak koji je neminovan. Kaže, Senat Univerziteta u Nišu smatra da bi bilo celishodno da se pored inicijative za osnivanje novog fakulteta razmotri ideja da se u gradu Pirotu osnuje visokoškolska jedinica bez svojstva pravnog lica, nekog od fakulteta Univerziteta u Nišu sa odgovarajućim studijskim programom u skladu sa potrebama privrede i javnih službi grada Pirota, Južne i Istočne Srbije. Šta žele ovim zaključkom da kažu? Ako, na primjer, iz nekih razloga, ne znam zbog kojeg, da sad neću da elaboriram, ne dođe do osnivanja fakulteta u okviru Univerziteta u Nišu sa sedištem u Pirotu, što je veoma važno, sa sedištem u Pirotu, onda treba da se razmotri inicijativa da, na primjer, u okviru elektronskog fakulteta. Nemate smer softversko inženjerstvo. Ajmo da u okviru fakulteta elektronskog u Nišu otvorimo smer softversko inženjerstvo i da njegovo središte bude u Pirotu. Tako da na osnovu ovog zaključka Senata možemo da zaključimo da će biti fakulteta u Pirotu.
Sad ta procedura traje, sad nažalost imamo i ostavku ministra prosvete, dakle treba da napravimo elaborat. Ja ću da se ponudim vladi Srbije da grad Pirot finansira elaborat, a da ga radi neko od reprezentativnih fakulteta. Neka ga radi, na primjer, baš FON iz Beograda. I da na osnovu tog elaborata vlada Srbije donese zaključak o osnivanju fakulteta ili ovom drugom zaključku. E sad, kažem, to traje, to je procedura, treba odrediti mesto, treba posle toga rešiti prostorne kapacitete, treba posle toga raditi na kadrovskim kapacitetima, treba naći minimum 20 profesora koji će u Pirotu raditi, a biti u sastavu univerziteta u Nišu itd. itd. Ali ja mogu da poručim ljudima u Pirotu da je ovo velika informacija, velika vest i da će ljudi iz, ne samo iz okoline Pirota, na ovaj fakultet će dolaziti, ja vam garantujem, ljudi iz Vojvodine. Dakle, u nekom narednom periodu Pirot će biti fakultetski grad i univerzitetski grad i to će naravno uticati na to da mnogo mladih ljudi ne da samo ostanu, nego i da se vrate u Pirot. To je praktično priča koju bi kontrolisao Niški univerzitet, to bi slao svoje profesore koji bi radili ovde i koji bi praktično bili zajedno sa studentima. Ne, to bi bilo još bolje. Dakle, ako dođe do osnivanja fakulteta, to bi bio novi fakultet u sastavu univerziteta u Nišu sa sedištem u Pirotu. Dakle, on bi ovde radio, funkcionisao, on bi imao svog dekana, ovdje bi imao zaposlene 20 profesora, posle toga ne znam koliko saradnika u nastavi, asistenti, i oni bi ovdje živjeli i radili u Pirotu. E sad, naravno, ako nemate nekog profesora iz Pirota, onda će putovati profesor iz Niša, možda će se preseliti, ali dakle, neće to biti profesori sa drugih fakulteta, nego zaposleni na fakultetu FON, Fakultet organizacijih nauka, sa sedištem u Pirotu, u okviru univerziteta u Nišu. Ne sada, ti praktično mladi ljudi se obučavaju za razne stvari, jedna od njih i pisanje projekata, pre svega na FON-u koji ste pomenuli. Pirot je nekada bio i poznat po tome, pretpostavljam da je i još uvek po tome, da je na osnovu nekih projekata dolazio i do sredstava koja nisu, dakle, direktno iz budžeta grada Pirota, već dolaze sa strane, bili smo, čini mi se, jedno vreme lideri u prekograničnoj saradnji kada su u pitanju u projekti što se tiče Srbije. Ima li nekih novih projekata sada koje možete da najavite? Pa ja smatram da je Pirot lider u mnogim oblastima i kad bi malo zanemerali dnevne aktivnosti, mi bi vjerojatno ja i mnogi moji saradnici i ljudi iz Pirota mogli da se šetamo po Srbiji i Evropi da prezentujemo naše projekte. Ja to vrlo retko radim, ali evo, prihvatio sam poziv o nekoj panel diskusiji uloga lokalne samouprave u procesima evropske integracije. Prihvatio se zato što će biti Nikola Bertolini, a on je šef za saradnju delegacije Evropske unije u Srbiji, Nikola Tarbuk, sekretar stalne konferencije gradova i opština i ja. Dakle, zbog tog sastava sam prihvatio, a zbog toga što sam prihvatio, napravio sam neki pregled. Dakle, mi smo počeli od 2010. godine posredstvom fondova Evropske unije realizovali 24 projekta u vrednosti od preko 5,5 miliona eura. Dakle, to su ti dodatni izvori finansiranja za razvoj Pirota koje vučemo, da tako kažem, iz Evropske unije. I kao građani i kao lokalno rukovodstvo treba da budemo uvijek zahvalni Evropskoj uniji zbog ovih projekata. Da podsjetim neke od značajnijih, jer smo, kao i što obično biva, zaboravili to. Dakle, mi smo napravili prvu i drugu fazu revitalizacije i rekonstrukcije tvrđave Kale. I uz pomoć Evropske unije i uz pomoć ministarstva. I jedan od projekata, to ste me pitali, koji ćemo kandidovati, jeste dalji nastavak rada na tvrđavi. Tamo treba uraditi i ove pristupne zidove u tom donjem gradu, treba rekonstruisati kule, čak je u jednoj od kuli predviđeni mali kafić od 50 kvadrata, izložbeni prostor, dakle, tvrđava će napredovati i bit će sve lepše i lepše i sve atraktivnija za turizam. Ali to smo krenuli i počeli da radimo sa Evropskom unijom. Pa smo zaboravili da smo rekonstruisali omladinski stadion i da se ponovo setimo, bar mi stariji, kako nam je izgledao omladinski stadion, a kako sada izgleda. To smo također radili sa Evropskom unijom. Pa izgradnja terena sa veštačkom travom, koju smo prošlog leta otvorili, koji je sada prepun dece i hvala Bogu da je tako. To smo također radili sa Evropskom unijom. Pa rekonstrukcija čuvene karaule u selu Dojkinci, koja je sada uzor. 3 godine, kako smo je pustili u rad, nema praznog mesta gotovo ni jednog dana. Zbog toga smo nastavili i na razvoju tog dela Pirota i u Vrelu i kupili objekat na Vrelu i zainteresovali smo za karaulu u selu Jelovica itd. Pa smo rekonstruisali i opremili salu Doma kulture, kupovali
određenu opremu za prodilište itd. Dakle, naravno da se pripremamo za nove projekte Evropske unije. To nam je jedna od smernica kako realizovati naše projekte. Uvek je potrebno puno projekata produkovati i često projektanti koji rade na tim projektima prave i promašaje, nažalost, ali dobro. Nekad se zbog toga ti projekti ne realizuju, nekad ih odbije donator. Jedan od projekata sa kojima ćemo kandidovati jeste i nešto slično što smo radili u selu Dojkinci sa karavulom, da urodimo u selu Temska sa starom školom, da tamo napravimo centar za razvoj, smeštaj, edukaciju ljudi, planinare, tako da je to jedan od projekata i jedan od smerova koji ćemo raditi zajedno sa Evropskom unijom nadalje. Bliska saradnja sa donatorima iz Evropske unije je naš strateški cilj. Sada kad ste već pomenuli taj deo pirotskog kraja, moram da pomenem, evo danas je počeo i festival vodopada na Staroj planini, to praktično organizuje organizacija Srbija za mlade. Zatim, čini mi se, od 13. do 16. jula... Festival Bistrih reka. Bistrih reka, koji organizuje Fakultet dramskih umetnosti u selu Topli Do, takođe krajem augusta ima puno festivala. Koliko obraćate pažnju i na te neke organizacije? Očekuje nas i sada već, čini mi se, mogu da kažem, tradicionalna trka Highlander, koja se odvija takođe u delovima naše grada. Koliko obraćate pažnju na saradnju sa tim nekim organizacijama? Dakle, to nisu direktne organizacije ljudi iz Pirota. Srbija za mlade je organizacija koja postoji na nivou čitave Srbije, Fakultet dramskih umetnosti i obrazovna ustanova, na primjer. Naravno, da obraćamo pažnju na saradnju sa tim organizacijama, naravno da je to dobro došlo za Pirot. Dokaz tome i to što niste pomenuli, niste stigli da smo počeli da organizujemo i već nekoliko godina organizujemo značajne tematske skupove iz oblasti medicine, kongrese. Danas je u Domu kulture, stomatolozi su. A pre nekoliko dana vrlo značajan kongres kardiologa i nefrologa Srbije. Dakle, mi želimo da Pirot promovišemo i na toj karti, ne samo u turističkoj, nego i kongresnog turizma i kroz saradnju sa institucijama koje ste vi pomenuli. Malo je poznato, a ja stalno volim da podsjetim da je Pirot što se tiče i filma Film Friendly grad, Film Friendly municipality, dakle mnogo filmova, mnogo serija se snimalo u Pirotu u poslednjih nekoliko godina i želimo da još više. Dakle, sve nam je to važno zbog promocije Pirota. Sa vlasnikom Farmalogista, sa Makcem će 16. u Beogradu na lokaciji Silosi biti promovisan pirotski ćilim i pirotski brendovi sa ogromnom brojem poziva iz oblasti diplomatije i ljudi koji vode Beograd, državu, dakle na jednom visokom nivou. Dakle, mi želimo da Pirot promovišemo i van Pirota i van Srbije. Sa Ministarstvom kulture smo već počeli saradnju da pirotski ćilim bude na listi UNESCO-a i mislim da je to veliki posao, da je to permanentan posao i da imamo rezultate. Sada kada pričamo o nekim ulaganjima koje dolaze sa strane, a nisu direktno iz budžeta, želim da vas pitam, Vlada Srbije početkom ove nedelje i predsednik Aleksandar Vučić najavili su novi set mera za pomoć građanima Srbije, dakle za majke do 16 godina koji imaju decu, pomoć penzionerima, povećanje, čini mi se, prosvetnim radnicima, medicinskim radnicima. Mislite li da će to na neki način smanjiti neke druge investicije, dakle ta sredstva koja će se sada ulagati za ovaj vid pomoći koje vlada nudi ka lokalnim samoupravama? Pa ja sam siguran da je Ministarstvo finansije prvo dobro analiziralo situaciju što se tiče punjenja budžeta Srbije i iznašlo način da ta sva davanja isplate bez da se smanjuju neke druge prenadležnosti. Sa druge strane, kada povećavate plate u javnom sektoru, a ne povećavate nivo duga, kada znate da je isplata penzije redovno, onda to su neki pozitivni signali za razvoj i mi to sigurno bez porasti opšteg društvenog proizvoda, da kažem, bruto društvenog proizvoda, ne bi mogli. Kažem šta je bruto društveni proizvod, čini mi se da to nekad ljudi ne znaju. Dakle, to je sve što država i svi mi proizvedemo u toku godine dana je bruto društveni proizvod. I u oblasti poljoprivrede, i u oblasti industrije, i u oblasti vanprivrede. Ako to iz godine u godinu raste, to znači da naše ukupno državno bogatstvo pomalo raste. Mi bi volili da to bude mnogo brže, ali ako nam raste bruto društveni proizvod, to nam onda pruža mogućnost da imamo više novca u budžetima. I evo, mi imamo budžet, kažem, 30. juna ćemo imati rebalans od nekih 2 milijarde i 600 miliona dinara. A ja se sećam kada je pre nekoliko godina, to nije bilo tako davno,
načelnica Jagoda bila načelnica za financije i kada smo razgovarali u budžetu, kad je njena želja, njen san bio da probijemo 2 milijarde. Dakle, mi nismo se zaduživali, to su realni prihodi, ali to znači su prihodi lokalne samouprave rasli od poreza na zarade pre svega, od poreza na imovinu. Pre nekoliko godina je isti transfer iz Republike, dakle nije to uzrok porasta budžeta, nego ovo što sam rekao, porez na zarade, porez na imovinu, porez na druge prihode, porez od turizma, porez od noćenja i tako dalje i tako dalje. Dakle, porez, odnosno donacije Evropske unije, koje također u jednom trenutku konsolidujemo kao budžet. I ja ću sad iskoristiti priliku da kažem još jednu vrlo važnu informaciju. Dakle, grad Pirota i mnoge druge lokalne samouprave su učestvovale u konkursu koje je Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture raspisalo. I evo, ja sam dobio pre neki dan informaciju. Kaže, poštovani gospodine Vasiću, Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i Vlade Republike Srbije su preko projekta za razvoj lokalne infrastrukture i institucionalnog jačanja u Republici Srbiji, skraćenica tog projekata je LID projekat, a koji se realizuje na osnovu saradnje sa Međunarodnom bankom za obnovu i razvoj i Francuske agencije za razvoj Republike Srbije. Malo preskačem, dakle, evo ovo je ključna rečenica. Prema navedenim parametrima, gradu Pirotu stavljaju se na raspolaganju sredstva u iznosu od 2,5 miliona američkih dolara, odnosno 2 miliona 213 406 eura za realizaciju projektima u oblastima, pre svega putne infrastrukture. I ovdje će se, mi ćemo potpisati ovaj okvirni sporazum. Nadam se da će do kraja juna ili početkom jula da će se ti sporazumi zvanično u gradu Beogradu svečano uručiti. Onda će se osnovati jedna implementacijona jedinica za implementaciju ovih projekata. Mi ćemo kandidovati naše projekte. Kako se koji bude kandidovao, vjerojatno ćemo sa ministarstvom raspisivati i javne nabavke. I dakle, do kraja ove godine i sledeće godine ćemo mi kandidovati projekte u vrednosti od 2,2 miliona eura. To je dodatan novac za naš budžet. Dakle, to su projekti koji će se ulagati u Pirot. I sada pogledajte, ako mogu da sumiram, uskoro će 20 godina od kako sam ja gradonačelnik, pitaće se ljudi i pitaće me šta ste najviše uradili. Ajde da vidimo šta smo uradili samo u ovom mandatu. Već smo mnogo puta govorili šta smo uradili u prethodnim mandatima. Pogledajte u ovom mandatu. Mi smo, spremajući se za ovu emisiju, izvukao sam par nekih stvari, siguran sam da sam ja mnogo toga zaboravio, ali neke najveće stvari. Mi smo obezbedili novac i potpisan ugovor. Čekamo Ministarstvo za finansije i Ministarstvo za saobraćaj da pokrenu inicijativu, ali Pirot će dobiti postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Kao velika stvar u oblasti ekologije i da ne objašnjam sad sve, vrednost je 16 miliona eura. Što se tiče deponije kojom se ponosimo, koje je ugled sada i za fakultet zaštite životne sredine, sa njima smo ostvarili saradnju. Mnoge ambasade dolaze, pre nekoliko dana je bila japanska ambasada da ne da uči, nego da daje primjer ostalima u regionu kako se upravlja otpadom. Znači, već mnogo toga smo postigli sa deponijom. Mi smo zajedno sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj, istom ovom Francuskom agencijom za razvoj, već potpisali ugovor od vrednosti 7,5 miliona eura. Želimo da pravimo kompostanu, da idemo u nastavak deponije. Pored toga, naravno, solarna elektrana i tako dalje i tako dalje. To su također obezbeđena sredstva van budžeta, za koje bi inače građani Pirota morali nekako da iznađu sredstva, pa bi se ponovo ovi hejteri žalili, a što sad da radimo kompostanu, a možda bi trebali nešto drugo i tako dalje. Prekidam vas, ali bila je priča o tome da su pojedine kompanije zainteresovane za gradnju solarnih parkova na teritoriji grada Pirota. Šta će od toga biti? Mogu kasnije to da pričam, jer to je posebna tema. Onda smo za dom vojske najprej ga kupili od vojske, a posle preko Ministarstva kulture obezbedili 4,5 miliona eura za rekonstrukciju 5000 kvadrata doma vojske, za proširenje prostora za svakog korisnika iz ustanove kulture i za novi prostor, i za biblioteku, i za dom kulture, i za pozorište, i za turističku organizaciju i nadogradnja. U toj nadogradnji već smo govorili, najverovatnije ćemo smestiti IT. Onda smo izgradili poligon. I prvu i drugu fazu ćemo završiti sledeće godine. Napravili smo projekat za rekonstrukciju pijace zajedno sa Zavodom zaštitu spomenika kulture. Počeli smo postupak za pribavljanje zemljišta za preseljenje autobuske stanice. Dakle, stari buvljak, onaj ko pamti gde je bio na ulazu u Pirot u tunelu, tražimo od Republičke direkcije za imovinu da to zemljište prenese gradu Pirotu, kao što su akcije slobodne zone prenešene, i da onda idemo u izgradnju autobuske stanice. Bazen. Pričali smo, ne treba ponavljati. Osnivanje fona, preuzimanje akcije slobodne zone,
obeležavanje 100 godina Kejer, ovo što sam sad pročitao, lit projekat sa 2,2 miliona eura, preuzimanje stadiona, umetničkih dela 1. maja, što smo to potpuno zaboravili, što je takođe veliki uspeh hotela, stadion, kupovina Vrelo, objekta na Vrelu i tako dalje, tako dalje. Sve ovo je urađeno za protekle tri, ne ni četiri godine, nego protekle tri. Jer mi smo se konstituisali, ako dobro pamtim, avgusta 2020. 21. 22. nepune tri godine, mi smo sve ovo uradili. Solarni parkovi, mnogi misle da će oni na neki način staviti priču o malim hidroelektranama o kojima se nekada puno pričalo. Nastaviti ili... Zaustaviti tu priču o tome. Pa oni koji poznaju problematiku moraju da znaju da to što pominje i predsednik i ministarka, da su solarne elektrane poželjne, ali da imaju problema sa tom balansnom odgovornostom. Šta znači balansna odgovornost? Vi proizvodite struju kada je sunce, a noću kada se najviše troši struje, onda je ne proizvedete. Znači, morate da imate i neke mehanizme da u tim trenucima proizvodite struju. Zbog toga su vrlo važne reverzibilne elektrane. I ta čuvena reverzibilna elektrana Bistrica i nastavak projekta Đerdapa 3, ali to je posao za ministra energetike i za EPS. Da se vratim na vaše pitanje. Dakle, ovaj deo Srbije, Pirot, je povoljan što se tiče osunčanosti, ima interesovanja za izgradnju solarnih elektrana i mi smo donoseći prostorni plan kao krovni dokument, urbanistički krovni dokument, jednostavno predvidjeli da oni ljudi, oni investitori koji žele da grade energetske objekte moraju da prave plan detaljne regulacije. Da malo objasnim ljudima, dakle, prostorni plan je kao neki okvirni dokument iz oblasti urbanizma, a kada na nekom delu prostora želite nešto da radite, onda treba taj prostor potpuno planski, urbanistički da razradite, pa tek posle toga da projektujete šta želite. Ta planska razrada je plan detaljne regulacije. To druge opštine nemaju. U Beloj Palanci nemate plan detaljne regulacije ni za solarne elektrane, ni za hidroelektrane, ni za ništa. Odmah možete da radite. To je malo zahtevnije, ali po meni mnogo ispravnije sa aspekta urbanizma. I zbog toga što smo uveli obavezu da se rade planska dokumenta, pojavili su se investitori koji žele i već finansiraju ta planska dokumenta. Pa je tako prema selu Dobri Do, prema Nišoru, jedna francuska firma počela izradu plana detaljne regulacije za izradu solarne elektrane od 75 MW na 106 hektara. Oni imaju problema sa EPS-om, odnosno tačnije sa EMS-om, oko uslova priključka, to je ogromna snaga, potrebno je obezbediti dalekovode, prenosne sisteme, kablovode, i to je dosta problematično. Ja mislim da će to oni rešavati, neću da preciziram koliko, sigurno još dugo. Posle toga su nam se javili fondovi engleski, firma iz Engleske, koja na lokaciji prema Ponoru, tamo gde je nekad bila ona velika plantaža višanja, na lokaciji od 50 hektara žele da prave solarnu elektranu od 45 MW i oni su počeli izradu plana detaljne regulacije, oni će se susreti sa drugim nekim problemima i nadam se da će ih uspešno rešavati. Ono što znam da imamo još tri male elektrane, to je na lokaciji kod sela Ponor Ravnište od 5 MW, ljudi su dobili građevinsku dozvolu, u nastavku je Ravnište 1 od 1 MW i u selu Basara je isto plan detaljne regulacije koji se radi od 1 MW. Dakle, mi smo pokrenuli taj proces privlačenje investitora za izgradnju solarnih elektrana. To je dobro i sa energetskog aspekta za grad Pirot, to je dobro i sa aspekta podsticaja građevinske industrije, jer tu nisu samo solarni paneli, nego potrebno uređenje prostora, montaža, naravno tu je i elektrooprema i tu će se zaposliti neki ljudi. A pored toga, naravno, energetska bezbednost. I to su obnovljivi izvori energije, što je najbitnije. Tako da mislim da je sve to dobro za naš grad. Bližimo se polako kraju emisije i zaista moram da vas pitam, pretpostavljam da pratite šta se sve dešava u Srbiji, u Beogradu već nekoliko nedelja, protesti i sve češće se pominju mogućnost izbora, neki kažu da će možda već biti na jesen, zapravo nas i sledeće godine bi trebalo da očekuju redovni lokalni izbor, jel se spremate za izbor? 2024. godina je godina kada bi trebali da budu redovni lokalni izbori i naravno se spremamo za izbore. I sve ovo što sam rekao su rezultati koji stoje iza nas i koji pokazuju da smo mi spremni za izbore. Ja sam siguran da ćemo mi pobediti ponovo na ovim izborima. O tome u kom ćemo formatu nastupati, ko će predvoditi i šta će biti posle izbora, ćemo pričati posle izbora.
ali ja sam siguran da će Srpska napredna stranka, koju ću ja predstavljati i na ovim izborima, pobediti. Dobro, još za kraj samo da vas pitam, da završimo onako kako smo počeli, 18. svečano otvaranje kupališnog kompleksa, kako će izgledati program? Ukratko, samo da otkrijemo našim gledalcima. Kapije kompleksa će biti otvorene u 12 časova. U toku noći 17. na 18. će biti sklonjena ona gradilišna ograda, tako kažem, koja je bila postavljena tamo zbog obezbeđenja gradilišta. Negde oko 18 časova će ceo park biti prepun sportista i svi oni sportski tereni će biti puni. Pozivam građane da uzmu učešće u tome. Dakle, da zajedno igramo i košarku i da vežbamo na onim spravama za teretanu i da igramo padel, da vidimo taj novi sport koji je, kažu, brzo rastući sport u celoj Srbiji, a naročito u celoj Evropi, a naročito u ovoj Srbiji, u Beogradu i Vojvodini, da je sport koji napreduje, da igramo šah, da pratimo borilačke veštine, sve će tamo biti, bit će i atletičari, dakle, ceo onaj prostor će biti zauzet sportistima. Pozivam građane zaista da dođu u velikom broju i da uživamo. Posle toga se selimo na ovaj prostor otvorenog bazena, gde ćemo obići otvoreni bazen i bit će mala govorancija, a onda u nastavku koncert pilota. Dakle, pozivam ljude 18. juna od 18 časova da se na kompleksu otvorenog kupališta družimo. Gospodine Vasić, hvala vam što ste ovog puta izdvojili vreme za gledalce televizije Pirot. Hvala i vama. Dakle, poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Oni kažu. U ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju, ja vas pozdravljam i naravno pozivam vas da ostanete dalje sa nama. Prijetno!